Dobrodošli u još jednu generalku. Bićemo u trendu i bavit ćemo se razotkrivanjem javnih ličnosti. A da vidimo šta su radili od estetskih intervencija, a šta će možda raditi. A evo ko nam dolazi. Već tri decenije je u medijima i za to vreme je uvek uspevala da bude u trendu. Novinarstvom se zarazila u srednjoj školi kao radijski voditelj u Beogradu, ali je vrlo brzo otkrila da odlično pliva i u televizijskim vodama. Mnogima je bila prozor u svet mode i izveštavala je sa najglamuroznijih događaja širom planete. Diplomirala je španski jezik i književnost, a govori i engleski, francuski, ruski i italijanski jezik. To je pomoglo kada je intervjuisala ličnosti svetskog jet-seta. Od Karla Lagerfelda i Johna Galliana, Halle Berry, Izabele Rossellini do Jean-Claude Van Damme. Ona je Snežana Dakić. Sigurno ste svi shvatili ko nam je gost večera, Snežana Dakić. Zdravo. Snežana, dobro nam došla. Bolje vas našla. Posle ovakve najave, iskreno, meni malo strah da intervjuješ našu gošću danas. A, nemoj ništa da se sekiraš, ja sam jedna sasvim obična. Ja sam jedna sasvim obična devojka u trendu. Pokušat ćemo i mi da danas budemo u trendu, s obzirom da si nam ti danas u gostima. Možemo odmah da pređemo na ti. Pa, naravno. S obzirom da smo tu negde istih godina. Pa, naravno. Ja 30 godina radim, ti 30 godina napunio. To je to. Mislim. To je to. Bitno je da smo u trendu. Snežana, kako si? Odlično, hvala sa obzirom na to da ovaj postajemo kolege. Vraćam se, kako je to Hello objavio, Snežana se vraća najvećoj ljubavi. A to je televizija. pa lepo, da. Ali onda kao čitaj pa da vidiš šta je u pitanju. Ili kao Snežana se vraća njemu, javnost oduševljena. I sad ti uđeš unutra, misliš kome? Kad ono TV ekranu. Oduševljena TV ekranu. Zanimljivo. Reci nam, Snežana, postoje neka zabranjena pitanja i neke teme koje ne smemo da čačemo ovde. Na početku da se mi odmah ogradimo, da ne bi imali posle neke neprijatne situacije. Ja mislim da ne postoje, ali što bi rekla Bojana Lekić, pravi novinar će se uvek snaći. Tako da i pripremit će se za svaku temu, pa i za sportsku. Molim vas, samo me nemojte pitati da nabrajam neke članove nekih klubova, timova i reprezentacije. U to se stvarno ne razumem. Mi se ovde sportom ne bavimo. Da. Objasni, koleginice, prepuštam vam reč. Ne razumem se u fudbalere. Nisu mi ciljna grupa. Dobro. Pa, boga mi. Onda članovi stručnog štaba, šta da vam kažem, oni bi možda mogli da budu, ali ni u njih se ne razumem. Aj, nisu nam ono, generacija, pa nas ne zanimaju. Pa da. Misliš da se ne razumeš ili misliš da te oni ne razumeju? Ne, ne, ja prosto ne pratim ovaj, kako da kažem, tu ciljnu grupu. Onda ćemo da se okrenemo, pošto očigledno ne pratiš nikakve ciljne grupe. Mi ćemo da se ovde opredelimo na našu ciljnu grupu, a ona se tiče nekih estetskih zahvata, sređivanja i generalno svih stvari koje su danas u trendu. A s obzirom da si žena iz trenda, ti si nam ovde i odličan sagovornik da nam odgovoriš na sva ta pitanja. Jeste, to je naša ciljna grupa, su oni ljudi koji vole da komentarišu tuđi izgled. Pa da li tebi važno šta ljudi misle o tebi? O tvojom fizičkom izgledu? Znaš kako, i meni je, dobro, s obzirom na to da toliko godina radim javni posao, moraš da imaš prijatnu spoljašnjost, ali meni je zapravo važnije šta ja mislim o tome. I ne znam da li ste i vi iz te priče, ali ja nekako sama sebe kad gledam na televiziji, znaš, uvek mi zapadne za oko ono što ne valja. I nekako uvek se sama sebi više svidim u ogledalu kad me srede, nego kad to stvarno prođe kroz kamere. A opet, s druge strane, masa sveta mi kaže, jao, koliko si ti fotogenična. Ja recimo za sebe uopšte ne mislim da sam fotogenična. I ima još jedna stvar, bolje izgledam uživo nego na televiziji. Mislim, ja sama sebi bolje izgledam i to je ono nepodeljeni stav, bukvalno ljudi koji me stalno sreću na ulicama, potpuno nepoznate publike, jao, koliko vi lepše izgledate uživo. Tako da, šta bih rekla, mislim, volela bih da sam, možda bih volela da sam jako lepa, ali lepota nikad nije bila moje oružje, kako da kažem. Možda bih to prenazvala prijatnom spoljašnjošću, a ono čime sam se ja borila, to je tako kao neki drugačiji sadržaj, nešto kao što se razlikovalo u ono vreme. Kad sam ja pokretala emisiju u trendu i kad sam kasnije kretala život u trendu, uvek je bilo fora da budeš inovativan, da budeš drugačiji. E, kasnije je nastupio trend da si sličan. Kao, znaš, treba da liči na nešto što već postoji.
Eto, to bi bilo. Ali ja bih da se osvrnem na tvoj dolazak inače kod nas ovde na televiziju i kada si ušla u studio, prvu stvar koju sam ti rekao, odnosno u šminkernicu gore, kako ti je lep ten i kako ti je lepo lice, a s obzirom da si non-stop pod svetlima reflektora i da moraš da imaš šminku, dobro si se održala za sve vreme. Pa da ti kažem, u suštini, evo, poslednjih dve godine se nešto, osim što stvarno često gostujem, ali nisam imala neki svoj format koji sam snimala. Ali evo, ovo je i utešno za žene da stvarno nije strašno imati 50 godina. Zato što zaista ne znači, upravo u srednjim godinama mnogi od nas imaju baš lepu kožu, osim ukoliko ne počne da im visi, pa imaju taj viša kože ili bore ili šta ti ja znam, ali ako se neguješ i unosiš pravilne suplemente, stvarno možeš dugo da izgledaš lepo. I po mom mišljenju, kako da kažem, preduslov za mladolikost je vitkost. Znači, važno je biti vitak. Opet, sa nekim godinama ne smeš da budeš mršava, jer onda će da ti visi koža, ali je vitkost preduslov za mladolikost. A nega i nešto malo, da kažem, tih nekih mezoterapija, to ti je preduslov da ti koža bude lepa. A si imala nekad problem sa kožom lica ili prosto... Celog života. Znači, ja sam celog života patila od problematične kože i to sam tek sa 23 godine, na primjer, su krenule neke bubuljice, nešto. I onda su to bile akne. Onda, Bože me sačuva, i nikako to nisam mogla da sredim. I kako si rešila? I posle toga su ostali ožiljci koji su se jedno vreme i slikali na televiziji. Međutim, pa kako sam rešila? Pa šta ja znam, išla sam stalno kod kozmetičara i onda je to nekako prestalo sa nekih možda 35, 6, 7 i sad mi je lice lepše nego ikada. Ali kako je prestalo? Pa mislim da je to pitanje i nekog mog stanja duha koje se sredilo i možda nekog hormonskog statusa, iako to nije bio neki disbalans koji bi bio vidljiv u krvi. Naprosto, šta je znam, nemam objašnjenje. A sredilo se, da, sredilo se tako što sam ja redovno išla da to čistim i što sam, i što mislim da je, kažem ti, ono, kad sam već postala zrela, više niko nema bubuljice sa 40 ili 45. A ti ožiljci, zato što sam koristila neke kreme sa retinolom, koje su stalno perutale. Sad mislim da je to možda sada već i prevaziđeno. To je bilo pre 15 godina. Te su kreme izuzetne, zato što stvarno ti zaglade, to su bili gelovi. Onda ti zaista, zato što ti stalno perutaju površinu kože, oni su i u anti-agingu bile vrlo popularne, skidaju ti to i onda išla sam, pri svakom kozmetičkom tretmanu radili su mi one mikrodermoabrazije sa onom, ono, kao onim vrhom koji je od, ne znam, kristalno neka... Dijamantske iglice. Dijamantske iglice. I to ti isto tako blago vrši, ti tu blagu abraziju. I zaista se meni jako... Time ti se stalo obnavlja u stvari koža. I stalno izlazi ona nova, mlada, zdravija i skidaju se ti površinski slojevi i na taj način. Ja sam čak htela, radile su se tada i voćne kiseline ili ona salicilna kiselina, recimo, koja ti uradi hemijski peeling. Ja nisam nikad uradila hemijski jer je moja kozmetičarka dugogodišnja smatra da imam preosetljivu tanku kožu i da moja koža nije kandidat za hemijski piling. Inače, hemijski pilinzi koji ti u početku sprže kožu, posle toga ti bude mnogo lepo. Međutim, sad su i laseri jako aktuelni za popravljanje, da kažem, strukture kože. Znaš, i protiv ožiljaka i tako. Vidimo da nam je gošća u trendu i kada je reč o estetskoj hirurgiji. A jesi čuo za biobotoks? E, biobotoks, ne znam šta je. E, sad ćemo zajedno da pogledamo šta je to. Lepota i mladolik izgled u zrelim godinama obično se vezuju za bolne i skupe hiruške zahvate. Međutim, tendencije su da se u svakom smislu vraćamo prirodi, da kada god možemo izbegnemo iglu ili skalpel. Za one koji su već koristili botoks, postoji neinvazivni tretman čiji je cilj da se efekat tog botulin toksina što duže održi. Novitet je bifazik tretman koji koristi biobotoks. Kada naše dame koriste botoks u određenim regijama, da li čelo, da li su, da li je vrat ili već ne znam gde se sve koristi, pošto ja nisam pristalica botoksa,
Mi primenjujemo taj biobotoks, to je jedan vrlo efektan tretman, gde je isto takođe ravna borice i služi kao jedan od jačih anti-aginga, gde omogućava da svaka dama, znači nakon tog primene botoksa, ima što duži efekat zategnute kože, gde ne mora da radi taj botoks recimo na svaka 3 meseca ili 6 koliko se preporučuje, može znači duže da zadrži taj lepi prirodni izgled zategnute kože bez bora. Tretman se radi jet pill aparatom koji budi zaspale ćelije i podstiče ih na proizvodnju kolagena. Kombinuje kiseonik i specijalne serume koji formirajući mlaz velike brzine dopiru u kožu do dubine od 4,5 mm, što je do sada bilo moguće samo iglom. Ja sam zastupnik prirodnih tretmana, neinvazivnih tretmana, da se redovno negujemo, da redovno dolazimo na tretmane čišćenja lica, na hidrataciju i na prirodnu kozmetiku, neinvazivnu kozmetiku koja ne oštećuje, nego čuva kožu i štiti kožu. Kao tretman bez kontraindikacija, jet pill se koristi za unošenje različitih vrsta vitamina, lekova i preparata, pa tako može da leči, neguje i podmladi kožu lica, vrata i dekoltea. Kako ti se čini ovaj? Jel bi probala? E, da ti kažem, ja sam probala ovaj jet pill. Baš sam probala kod Zorice i lepo to deluje na kožu, ali davno sam to. Znaš kako, ja mnogo toga sam stvarno isprobala, pošto kroz moju emisiju u trendu, pa posle život u trendu, znači nema ni jedne inovacije koja nije prošla. I naravno... I svaki put je interesovalo da probaš napraviti. Ne, ali svi su mi nudili, ja dođi, ja ovo daćemo ti besplatno. Znaš ti koliko ja besplatnih tretmana nisam stizala da iskoristim? I onda sad mislim, Bože, kao što sad kad imam više vremena, nemam se te... Kuteno radi, evo me. Ali i dalje imam preko Instagrama, zaista. I ja stvarno nesebično podelim i kad sam otišla na mezoterapiju i kad sam skidala kapilare i kad sam ubacivala neke matične ćelije u lice i svašta nešto sam ja delila. Koliko materijala za današnje emisije. Ja ne krijem, mislim, pa ne možeš ti izgledati kao da imaš 40 ako imaš 52, a da ništa nisi radio. Stvarno ne možeš. Sad ja laskam sebi. Ali znaš, kako da ti kažem, ne mislim da žena treba da izgleda kao da ima 22 i da se loži kako je mlada, ali da treba da zadržiš, da se friziraš negde, da se zamrzneš u nekim godinama gde ti izgledaš kao da, na primjer, imaš 45 i da tako izgledaš do svoje 60, to je moguće. E, sad, a šta sam vam ono rekla da ću da vam otkrijem? A da, matične ćelije. Matične ćelije. Šta su matične ćelije? To mi je jako interesno. Pa znaš šta, ovo što sam ja probala, to su neke matične ćelije koje nisu naše, ne uzimati svoje, nego su to neke iz neke švajcarske jabuke i ja mislim da su čak i svinje. Ja kad su mi to ubrizgali, ja sam pomisla posle toga kad sam natekla, pošto u početku obično natičeš od svih tih, kad sam se ja nadula, kad sam ja došla kući, ja sam rekla, crna Snežana, zašto huliš na Boga, ništa ti ne fali, lepa si, sve ti u redu, mislim, niti mi šta nešto sad tu visi, niti imam neke bore, mislim se, jo, majko, koliko sam natekla od ovoga, šta ako ovo ovako ostane. Znači, svaki put kad god sam nešto ubrizgavala i kad mi je to nateklo, ja sam svaki put kukumavčila, jao, šta mi je ovo trebalo da na Boga hulim, da se izdeformišem, da izgledam ko neka iskompleksirana žena koja je morala to sve tako. Kao žena mačka što smo imali nedavno emisiju. Koja sebe ne može da vidi. Razumeš, kako ti kažem, ja smatram da treba neke korekcije raditi i to može jako da ulepša. Međutim, ne bih voljela da promenim lični opis ili kako da ti kažem, niti da ličim na nekog drugog, niti da se iz aviona vidi šta sam to radila. Poenta održavati i malo preunaprediti. Pa tako je, zato što ti ako si umeren u tim svim botoksima i hijaluronima, ti se ulepšaš, a ako si neumeren, prvo ili dobiješ onaj fabrički izgled gde ne znamo ko je na slici, ono kao, pošto izgleda kao još 10 drugih pevačica koje smo isto videli, i onda kao, ako ne pročitam dole koje je ime, ja nisam sigurna. A tek kad su nepoznate žene u pitanju i onda sve bukvalno izgledaju isto. Da, one su slatke i to je sve okej, ali to je neko lice bez mimike. To su tako neke obline neodređene. Totalno, ti nemaš crte lica više. Jel da? Da. Apsolutno. Najveći broj žena potpuno izgubi crte lica. A sve se pretvori u jednu napućenu zaobljenost. Jedno Instagram face koje samo dok je ozbiljno je fotogenično. I zbog toga se primetit će se da se gomila žena sa ušte ne smeje na Instagramu, jer to lice je jedino ovako.
Jer čim se nasmeje, znači ti normalno ti se izraze bore, pa živ si čovek, imaš mimičke bore, onda ti se smanje oči, onda šta je znam, to sve nije više tako to izduženo, znaš. Ali to su, kako da kažem, deformiteti, mislim, mi živimo stvarne živote, ne živimo... Kako ko? To su već generacijske razlike. Vidimo, vidimo. Ovo sve što si rekla je odličan uvod u ono što sad sledi, a to je da nama, složit ćeš se sigurno sa mnom, se nisi promenila, evo, unazad koliko traješ, šta god radila za sebe, a to će nam otkriti. Da smo generacije, da. Svako ima po nešto na 30. Ja recimo 30 godina karijere, vi po 30 i neku. Apsolutno. E, tako, kako sam rekla da se nisi nama promenila, sada ćemo zajedno da pogledamo, da vidimo u stvari da li su te ljudi na ulici prepoznali. I šta misle o tebi. Mislim da je Snežana Dakić. Jeste, dobro ti to misliš. Šta misliš o Snežani Dakić? Ne znam, super izgleda za sad trenutno svoje godine. Dama sa slike je... Snežana Dakić? Jeste. Šta misliš o Snežani Dakić? Pa žena sa stilom. Žena sa stilom. Mislim da bi ta rečanica nju savršeno opisala. Da li znate ko je dama sa slike? Voditeljka. Šta mislite o Snežani Dakić? Vrlo pametna žena, obrazovana, elokventna. Nekada kad sam gledala domaće emisije, skroz okej. Ja poznajem je, to je ona voditeljka. Ko je? Joj, kako se zove, ne vrek mi je. Snežana Dakić? Jeste. Pa da. Sigurna sam da znaš ko je. Zna. Kako se zove? Znam ko je, da, sad ispalo kritično. Znam ko je, stao mi je mozak, nemoj sjeti kako se zove. Snežana, ali... Snežana Dakić. Dakić, pa voditelj. Stao mi je mozak, da, Snežana Dakić. A blokira? Blokira. Malim kamerama posebno. Od nje. Od nje? Da. Pa, dobra je Snežana, dobar je voditelj. Dobra Snežana. Da. Dobra Snežana, dobro. Traje dugo, tako da to je dokaz da je ona super. Znači da vredi. Pa, vredi. Da li prepoznaješ damu sa slike? Mislim da mi liči na nekoga, ali mogu tačno budem siguran. Ma nemoguće da ne znaš pa. Nije Snežana Dakić. Jeste? Snežani Dakić. Pomislim da je ovako cool osoba. Otvorena je onako, voli da kaže ono što misli. I tako drži do sebe, da kažem. I fizički, tako. Pa, izuzetno zgodno, lepo ženo. Dobri su ti komentari. Pa, boga mi, jako cool ženo. Hvala na komplimentu. Dobra je anketa bila. Samo ne znam koju ste sliku pokazali, da li je savremena ili iz mlađih dana. Mi uvek pokažemo iz mlađih dana. To je prva, onda druga pokažemo. Mislim, sada su mi mlađi dani, da se razumemo. Ali generalno, dobri su ti komentari. I prepoznali su razne generacije. Jeste. I ko nije tačno mogao da se seti imena, prepoznao me, što je super. S obzirom na to koliko godina već nemam emisiju na nacionalnoj frekvenciji. Jer ono kad je bila ženska TV, to je isto bila kao i K1. To je bila, da kažem, na IPTV-u i onda nije baš to bilo toliko opšte prisutno. Ne, ali super su i komentari i super su reakcije. Da li bi ti nešto dodala ovde? Pa ne znam šta bi dodala. Hvala ljudima. Hvala ljudima što misle da sam cool osoba i što je to. Tako lepo su me okarakterisali. A generalno, kakav je tvoj stav prema komentarima drugih ljudi koji si sigurno do sada dobijala onoliko kroz život i kroz karijeru? Pa da ti kažem, u stvari ja sam najčešće u toj neprijatnoj situaciji... Da li te pogađaju ti komentari kada su pozitivni ili negativni? Pa ne, ono, nisu toliko puta mene komentarisali koliko sam ja stalno pozivana. Prvo radila sam jedno 5-6 godina one shopping-holičarke na Pinku, gde sam, to je bio zadatak da se komentarišu neke stilske stvari i neke tako. Onda stalno me zovu u paparacu lovili u neke druge emisije gde je tema kako neko izgleda. I sad, to je zaista nezahvalna uloga jer to je tema emisije. Nije sad ova došla zla žena, znaš, ono kao da kaže ova je lepša. Nego je naprosto... U situaciji si da moraš da izneseš neki stav i ja stvarno mislim da biram reči po tom pitanju i da i čak kada mi se nešto ne sviđa, ja to u kritičkim rečima objasnim, a ne vređam ničiju ličnost, nego prosto opisujem ničiju pojavu. A da li su drugi imali
A znaš šta je na moj račun, recimo, često, ponekad, sad već to i na Instagramu vrlo retko, zato što se nekako iskristalisala publika, stvarno malo ima hejtera. Šta hoće ova baba? Kao, skloni se više, babo, kao oslobodi mesto drugima. Ja kao razmišljam prvo kome da oslobodi mesto. Prvo, ja ovaj moj Instagram, ne plaćate pretplatu, niste dužni da gledate, znaš, ono drugo, pa nije ovo, ono, 67. i 75. pa da kao stari idu u penziju da bi mlađi došli. Čak i da je to vreme, ja nemam godine za penziju. I treće, mislim, znaš, ono, nije ovo samoupravni socijalizam u kome, znaš, to tako... Sviđa mi se ovaj izraz, samoupravni socijalizam. Ja sam učila marksizam, čoveče. Ja sam i na fakultetu 2 godine imala takozvanu marksističku filozofiju. A imali smo i marksizam u srednjoj školi. Tako da, ja sam ono dete komunizma, socijalizma. Tako da, eto, to je kao šta hoće ova baba. Pa sad ja kažem, čekaj prvo polako, ja bih voljela da tvoja baba ovako izgleda, baš bi mi bilo drago zbog tvoje babe. A to je baš primitivno sa te strane. Pa ne, pa to su oni ejdžistički kao komentari, kao baba. I sad kao nema šta drugo da ti nađe, nego sad mu smetaju tvoje godine. Pa je li sramota? Pa čekaj, prvo čovjek treba srećen da dočeka ove godine daleko bilo da ga nije neka bolest strefila. Razumeš, mislim, prema tome, znaš, nije sramota doživljavati sve više i više godina. To je fantastično. Ja ne bi ni jednu godinu propustila svoju. A što najviše voliš kod sebe? Pa ja volim kod sebe što sam otvorena za inovacije. I zato sam svojevremeno i nazvala emisiju U trendu. Ne zato što sam ja mislila da sam toliko ja sama kao primjer neke modernosti. Jesam, ali u smislu da volim, znaš, prihvatam novost i menjam se. I ja nekako mislim da sam sada stvarno bolja verzija sebe nego kad sam imala 25 ili 35 ili 45. Ali ne toliko u fizičkom izgledu. Da, ja se sebi... A konkretno kod fizičkog izgleda, šta ti se najviše dopada kod sebe? Pa, bit će da je to silueta, da kažemo. Moja silueta koja obuhvata više kao jednu pojavu bez da ti sad analiziraš pojedinačno ramena, ruke, grudi, noge. Ono što izdvajaju kod mene to je kao noge. I okej, ja sam atletičarka bivša i pre toga još klizačica. I prvi je Robert Čoban rekao kao Sneki Dakić najbolje noge srpskog novinarstva. Ali mada moram vam reći da Boško Jakovljević također svojata tu frazu. A dobro, ali on je... Kaže Boško da je on to rekao. Ja kažem, ipak bole, moramo priznati da je to prvi objavio Robert Čoban. Tada je postao samo svet od svih ovih glosi magazina. Da, kogod daje od njih dvojice. Ali hajde da kažemo da je to jedna silueta i način na koji se kreće, koji je dosta prepoznatljiv, jer me ljudi često prepoznaju po hodu, čak i da ne vide da sam to ja. Žena mačka. A šta najmanje voliš na sebi? Kod sebe? Znaš šta? Fizički izgled. Da, fizički. Moram da ispravim zube. To je ono što bih ja kod sebe promenila, zato što sa godinama dolazi do teskobe, naročito u donjoj vilici, kod svih. A meni se više kad govorim vidi donja vilica. I ti zubi ovako kad ti mene uživo gledaš, njima ništa ne fali. Ali kada dođu senke u studiju, tebi se čini kao da su oni crni, da su jako nepravilni. I nekako, a pazi ovako, znači, pošto ti imaš tu svoju protezu, ja sam išla to kad sam napravila 50 godina, to je pre 2 godine, odem ja kod zubara da vidim ja šta ja treba da uradim, jer neću da ih brusim zato što su zdravi su zubi, lepi su zubi, samo bih htjela malo da ih ispravim. Međutim, da bi ja stavila tu trajnu protezu, treba da izvadim 3 umnjaka koji nisu nikad izrasli. Imam ukupno 3, oni meni ne prave nikakve probleme, ali da bih razmakla zube moram da idem na operaciju. Ja kao sve nikako, ko će sad se operisati, seći, ono, naticati, znaš, ono, umeđu vremenu izbije COVID i onda kao ko će sad operisati umnjake usred infekcije, mislim, znaš, ni ti znaš. I u suštini to što ja glavno treba da uradim na sebi, to je da te zube malo izbacim i da ih ponovo poređam kao nisku bisera. I ja mislim da kada to uradim, da će sve biti drugačije. Odjednom dobiješ izbaciti se vilica, to sve što je možda upadnuto izgleda drugačije. Jer zaista ti kad vidiš na mnogim ženama, pomisliš šta je ovo uradila. U stvari uradile zube. Ali čak i kad staviš te navlake, to je ono opasnost da izgledaš sredovečno i da izgledaš univerzalno kao svi drugi. Međutim, dobro, u Hollywoodu i na zapadu rade zaista tako dobro te navlake da to ne vidiš ti iz brzog voza, da je ova ima veštačke zube.
A ovde kod nas malo, malo su u modi, što kažu, ono, a, ona boja A1. Definitivno, A1 boja i po kalu po svakoj istini. Ako svi ne vide da su lažnjaci, ako se odmah na fotografiji na Instagramu ne šljašti, to ništa ne vredi. Mislim da složit ćete se da je to generalno kod svih zahvata kod nas u pitanju da treba da se vidi, jer već kad smo platili da se uradi... Se vidi šta sam uradio. Da se vidi šta sam uradio. Što kažu za sve pare. Za sve pare. Dajte za sve pare. Da čujemo sad šta kaže glas javnosti. Da li se slažu sa tobom ili ne? Znam, da kažemo ženu, viđao sam je ovako užu. Eto, da ne bi, tim pre, šta bi je preporučio da radim? Ne bi ništa rekao da je radim. Znači, ništa da ne diram na sebi. Kakva je, takva je. Znači, onome kako ja znam, ništa. Misliš li da je nešto radila na svom licu? Šta? Mislim da nije. Da nije? Jeste možda neke minimalne korekcije, ali nije pretarivalo to na nekom smislu. A zar ne misliš da su joj ovde usta malo veće nego? Pa, na primjer. Da. Ali, znači, to ne, minimalno hoćeš sama da kažeš na... ili da ti ja otkrivam. Pa, eto, možda samo usta. Ne vidim ja tu neke velike, velike razlike u odnosu na ranje. Može malo jagodice, ne znam sad. Jel treba nešto da radi? Ništa, ona je žena lepa takva kakva jesi. Ja tu samo dodržava tu svoju lepotu. Da ništa ne radi, lepo žena. Autentično, zašto bi bilo šta radila. A šta biste vi preporučili Snežani da radi? Ja bih je vratila na ono staro, ali gotovo su godine, vjerovatno. Aha, da izgleda ovako kako izgledala pre. Da. Dobro. Možda bi joj dodala neke druge obrve. Ove su mi mnogo svetle. E, tu mi je nekako baš ne vide ovaj. Možda bi joj to dodala. Jel bi preporučio nešto da radi? Pa ne. Ne, ništa? Pa ne. Još uvek liči na sebe od ranije. Dobro izgleda još uvek. Nadam se da će to ostati, tako da... Pa da ne menja. Da ne menja, da. Pa ja bi... Nek prirodno lepo starije da lepo žene. Nema potrebe. Mislim, ne znam. Da ne dira li? Pa ja ne bi. Kad bi se ja pitala, ja bi ne bi. Jao, kako su bili divni. Stvarno, baš su onako, baš su me lepo karakterisali. Lepi su komentari bili. Da. To imponuje, jel da? Jeste, imponuje. A baš sam nedavno, pre nekoliko dana, sam objavila jedan post ovaj, gde kažem kako žene prosto ne daju sebi priliku da vide kako će da izgledaju sa 40 i sa 50, pošto pre toga požure da promene lični opis i da ubace silne kubike hijalurona u sebe. A zapravo, što smo rekli na početku, znaš šta, ženama lepo stoje te srednje godine. Zaista, ako ti imaš, kako kažem, ako iz tebe izbija duh, što kažu ono kao, izgledaš onako kako misliš, kako si zaslužio i kakva je tvoja duša. Znaš, mislim, i ako iz tebe zaista izbija neka nadahnutost životom, ako si osoba koja je u ličnom razvoju, koja radi na sebi, koja misli pozitivno, koja prevazilazi frustracije, svako od nas ima frustraciju u životu. Samo je pitanje da li ćeš za uvek da zadržiš taj facijalni grč ili ćeš to da razrešiš kroz psihoterapiju, kroz čitanje, kroz life coaching, kroz šta god. I onda prosto ja mislim da se može izgledati, da se može stariti onako da kažem, a bez da... stvarno ono prosto promeniš lični opis. Za sad još uvek. Ali moram da kažem da kada neke godine prođu, jedino rešenje je facelifting. Znači, plastična operacija lica, jer sve drugo može samo da ti deformiše lice. Kad ti razmisliš o tom pravicu. Oprosti da razmišljamo ti ja isto. U stvari, mislim da imam utice sada na tebe već. Pa znaš šta, da, razmišljam o tome. Mislim da još uvek ne bih morala, zato što prvo moram ove zube. Ne mislimo sada, nego generalno da li bi se... Da, da, da. Samo ako mi zdravlje bude dozvoljavalo, ja mislim da je to danas deo higijene. Znaš zašto? Ne zato što ja ne mogu da prihvatim činjenicu da starim, kao što niko, kao što mnogi prosto. Ne, nego ako imaš instrument da se sebi više dopadaš. To je jednostavno neko dođe otkloniti ti višak kože, zategnuti te mišiće, to jeste operacija dosta ozbiljna. Ali ako ti već možeš da, kako da kažem, ali ne da izgledaš kao one američke babe, razumeš, preparirane, nego da prosto vratiš sebi jedno 10 godina, ne može drugačije. Ako počne koža da visi, nema tu, ti bi morao da, znaš, da se pretvoriš u bundevu i da ne budeš lepa.
Jer imamo mi gomilu takvih primera, mislim, videćete. I ne samo u Americi, imamo i kod nas. E, ako ti možeš, znači, sebi to da skloniš, da jednostavno izgledaš svežije, a da ne, to ne bude preterano, zašto to da ne uradiš? Svakog jutra se probudiš radosna kad sebe vidiš u ogledalu. Kako ne? Jer sa godinama žene i muškarci svi izgledaju umorno. Problem je kako da skineš taj umoran izraz sa lica. Koliko god spavaš ne vredi. Tako da ja mislim zaista da je jedan dobar facelifting jedino rešenje u anti-agingu posle recimo 55. Ali da se uradi umereno i imaš i onaj transfer masti. Kod nekih žena koje su jako mršave, onda kod njih to upadne u to lice, se može rešiti tako što ti rade transfer sobstvenih masnoća. Ali postoji neka žena tih godina koja si sad pomenula, koja je baš dobar primer kako to treba, tako. Ne, kako si rekla za američke babe, kako izgledaju kao bundine. To su, znaš, one kao iz vremena još ono 90-ih i, znaš, ono kao, kad su to bili loši faceliftinzi, tad su one stvarno izgledale preparirano, kao podgrani leševi, pa još onako prešminkane, znaš. Ne samo američke, ja sam skoro bila pre 4-5 godina neka baba Grkinja bogata, izvinjavam se što kažem reč baba, to je ružno, da ja kao žena diskriminišem druge žene, izvinjavam se svima što koristim reč baba, ali to je ono neko ko stvarno izgleda kao baba, razumeš. I ružno je stvarno bilo koga nazvati babom, ali nekako ima više smisla kad si ti starija žena koja se vidi da si stara i tu ne bi nazvala baba, ali ove što su se preparirale. I sad ja mislim, gospođa sigurno ima 79 godina, razumeš. Međutim, kaže njen sin, ne, ona ima 65. I ja kao... Znaš, i to isto rade ove mlade žene. Kad se toliko isprepariraju da ti misliš ovo je dobro držeća polovnjača, opet jedan diskriminativni izraz od žene prema ženi, ali to govorim sad ovako više da bude ilustrativno. Žargonski. Da. Znači ti vidiš ženu koja izgleda kao da, pa dobro, sigurno ima 57, ali zategla se na 47 ili na 52. A ona u stvari ima 40 ili 37, a izgleda kao 52. Mislim, kako da ti kažem, baš je bez veze da do te mere ideš u taj uniformisani izgled u kome ti u stvari izgledaš sredovečno, izgledaš starije, ne vidimo tvoje stvarno stanje. A to stvarno stanje najčešće, verovali ili ne, lepše nego to veštačko koje liči na nešto sa slike ili sa nekog filtera. Ali, kažem, ljudi nemaju hrabrosti da daju sebi priliku da vide kako stvarno izgledaju u nekim godinama. Ali imaš neku ženu za primer koja je urađena, ajde tako da se izrazim, a da opet izgleda u skladu s godinom? Ide po tvom standardu lepa. Evo, ti imaš ove Meryl Streep, recimo. Recimo, Meryl Streep, na njoj se ne vidi da je zatezala lice, a izgleda isto. Izgleda 20 godina isto. A kod nas, pa što ja znam, recimo, vidi, kod nas čak, moram da ti kažem, i Verica Rakočević super izgleda, iako ona žena nije krila razne neke estetske zahvate koje je ona radila. Naprosto, kažem ti, to je negdje stvar, ako ti imaš mladalački duh, imaš jednu energiju dobru, imaš očuvano telo, imaš zdrave životne navike, stvarno je šteta da i svoje lice ne dovedeš u neku formu koja se sviđa i tebi i drugima. Šta znam ko... Pa evo, ali recimo imamo primjer recimo Nicole Kidman koja je stalno preterivala, a prelepa žena. Setite se kad je ona prva od svih glumica napravila ona usta, sačuvaj Bože. A sad, ako ste gledali ovu seriju Slom, baš je bila, kako se baš zove na engleskom, baš je jako popularna serija bila, 6 epizoda, ona i Hugh Grant igraju. Žena promenila lični oblik. E, a njoj je recimo vjerojatno odrađen loš facelifting. U kome... To ti je rizik sa faceliftingom. Prvo, da li ćeš da se smeješ oko glave. Ali dobro, ako ideš kod dobrog hirurga, on će da pazi, razumeš da ti ta usta ne odu gde ne treba. Znači, njoj nešto ovde ovako zategnuto. Znači, ti vidiš da ona liči na sebe kad je bila mlada, ali tu postoji neki problem. Jednostavno ti vidiš da to, znaš... Da je neprirodno. I to ti je, znaš, mi sad tu vidimo hollywoodske primere jer su te žene eksponirane. Može to da se uradi, a ja znam opet jednu ženu koja je radila facelifting, ona je pak mnogo mlada, ne znam što je to radila, ima 40 i neku, ali zaista je se ne vidi, izgleda božanstveno. Pa verovatno, zato što je mlada. Baš zato što je mlada, jer u suštini kažu da i ne treba mnogo okasniti, jer kad si mlađi, onda nekako je predvidivije kako ćeš da izgledaš posle. Ali uvek treba izabrati dobrog hirurga.
znaš, ne pucati na onoga ko je najjeftiniji, nego videti ko je to stvarno... Već ako radiš, odradi ga kako treba. Vidi, takva stvar, ja kad bih radila facelifting, znači hirurgšku operaciju na licu, to bi stvarno morao da bude neki proveren hirurg, čih bi ja morala da vidim jedno 25 uradaka, pa da se uverim. Znaš. A sada ćemo da pogledamo jedan prilog gde je moja draga koleginica popričala sa našim slučajnim prolaznicima koji su predložili šta bi ti otprilike trebala da uradiš. Pa jesi spremna da to pogledaš? Uvek. Ili da misle da si radila? Mm. Da li je Snežana i šta radila na svom licu? Koliko filtera od Photoshopova. Misliš da ne su filteri? Ili estetska hirurgija? Sa rezolucijom mislim da je radila malo podbradak i ovde je vilica. Sa zubima, donja usna je malo otišla u stranu, da je malo obraze. Dobro. Smo da opet izgleda sutra da se uvodi. Nije uz drugo ništa. Zaista, ona meni lepo izgledala i ranije, lepo mi izgleda i sada. Ja ne vidim, ne preteruje u tome i to što uradi je toliko minimalno da je to skoro ide se nekako. Mislite da je radila nešto na svom licu? Usta. Usta? Donja usna je punija, jes, jagodice, apsolutno. Ili se ugojila ili je još nešto radila sa lica, nešto što deluje mi... Šta je mogla da radi? Deluje mi okruglije, nije mi jasno. Mm. Sad gledam, možda je malo punija ili je nešto, radila neke silikone, nešto. Aha, promenilo je, pa promenilo oblik jednostavno, tako mi deluje. Podizanje, ovo gore. Ovoj gornji deo čini mi se da je nešto promenjen. Snežana izgledala ovako, a Snežana sada izgleda ovako. Koja je razlika? Evo, koja je razlika? Koja je razlika? Koja je razlika? Razlika je, recimo, usne su uređene, evo ih vidi se. Dobro. Možda su oči malo iskošene. Gde ih je onako umačkastila? E, mačkaste onako kao... Aha, da, dobro. Da. Druga boja kose. Dobro. Možda nos, ali nije nos. Mislim da nije nos. Možda je malo dodala jagodice, to se vidi. Mhm. Jel da? Pa misliš ti da je ona nešto radila na svom licu? Pa ne mislim. Dobro. Čini mi se da je radila usne. Tako mi deluje. Dobro. I da je radila... obraze. Ali dalje liči na sebe. To je to, to je on. Pa ne znam, nos je isti. Ostalo ne mogu ni da primetim. Tako da rekao bih, usne i obraz. Tu postoji neka razlika. Misliš da je radila nešto u tom licu? Pa ovako, ovde se vidi da je mlađa. Da, ali mislim i šminka je drugačija tada nego pre, naravno. Sada mi deluje ovako lepše nekako. E, sad je vreme za istinu. Karte na sto, ovo do sad je bio izazov. Snežana, priznaj nam se. Dosta je bilo. Šta su pogodili? Ovo je maska na meni, da vam kažem. Ovo uopšte nisam ja. Ovo je samo moja maska. Čekajte samo da je stoji. Šarapove skini i kreni. Ne, da vam kažem, ova slika, sad sam shvatila šta ste, koju ste sliku pokazivali. Ova sa Wikipedije je pre 7 godina slikana. I ovaj, mislim, glavna razlika u mom izgledu je to što sam sada deblja. Ovaj, i to zaista puno menja. Ne bi se složila s tobom. Ali dobro mi stoji, ja sam zadovoljna. Druga stvar, da, jeste, prvo starija sam 7 godina, ali ova slika druga koju ste pokazivali je rađena sa nekom beauty kamerom koji isto malo dodaje, znaš, malo ti uobliči ono lice, malo dodaje jagodice, malo usta. Jesam. Dakle, šta ja jesam, ali doduše pre 3 godine, to se dosta resorbovalo. Pa radila sam usne, sam više puta dopunjavala pomalo. Prvi put... Kao jedno pogođeno. Pa da, kao više puta pomalo, onda se resorbuje, onda ja gledam da to ne bude... A šta si stavljala u usne? Hialuron. I onda sam posljednji, pa nisam, znaš koliko, nisam jedno 2 godine ništa dopunjavala na usnama, a hialuron se inače resorbuje za 6 do ne znam koliko meseci, zavisi, ume da se zadrži duže, ali on ti negde ostane, nije do meni usne nisu takve kakve su mi bile pre 17 godina, 15, dok nisam nikad ništa radila. I radila sam malo jagodice, ali kažem ti, pre 3 godine. Tako da ja više tu ništa ne osjećam, čak imam
utisak da bi trebalo da odradim. Sad se radi neki novi, isto sa hijaluronom se radi. Radi se neke konturisanje lica gde oni tebi bodu nekih 6 tačaka i samim tim, evo, kada ti oni izbodu te tačke, to ti blago, znači, kako da kažem, blago ti razvuče lice, dakle ne bode se više ovde, kao što se to ranije radilo, pa da ti imaš taj natečeni utisak, nego se nekakve konture, kad ti izbodeš te konture, tebi to sve. I mislim, radila sam naravno i botoks više puta, ali trenutno ga nema. Da li si to videla, to zatezanje tako, ili si radila to? Nisam to radila, to je sada dosta aktuelno, međutim, problem je što se to bode i ovde, ovu liniju gde ti je donja vilica i to je problem što može da ti malo bude ta muška. To je na muškarcima odlično. Znaš kako to na muškarcima deluje? Ti imaš masu muškaraca koji učini muževnijim kad im malo naglasi tu. Ja ću ipak da se složim s tom ono posle 55. facelift. Dobro. Znači imaš još vremena. Ja već vidim. E, tako da, da, jesam. Usne i jagodice jesam. Botoksa više nemam i mislim da bi trebalo da ga uradim. Ali kad se ljudi kažu izbotoksiran, to ne znači da ti sad ne možeš da mrdaš licem i da si ti sad kao neka plastična lutka, nego naprotiv, taj botoks kad se tu stavi, on ti malo umiri i onda kad se nasmeješ, nemaš toliko tih sitnih bora. Ali opet ne smije da se pretera, jer ako ti pretera ti onda se smeješ, a ono neće. Eto, si dešavalo to nekada? Pa jednom, ali samo na početku, malo mi je preterala bila, znaš. Ja gledam šta je bre ovo, ono ja se snijem, ono neće. Međutim, to je dok se nije namestilo, to kao prvih 8 dana i posle kao 8. dana, a tek posle 2 nedelje, to ti onda legne, znaš. Botoks ne deluje odmah, hijaluron vidiš odmah, i naravno i u čelu su mi radili botoks, međutim, šta je tu prednost? Ja nemam bore, ja nisam botoks radila zbog bora. Nisi sklona borama zapravo? Pa nisam, ali ne, nisam sklona borama i nisam imala tu potrebu. Ali botoks ti čak malo blago ovako podigne. Zapravo tebi je problem najveći bio da ti pao tonus lica. Tako je. Pada tonus je zato što godine čine svoje. Pa zato ga i nož postaje vraća. A reci mi, si dizala obrve? Pa nisam. Samo sa botoksom koji je trenutno ga više nema. Pa pusti je malo. Pa da, pa ne, nisam dugo radila. Znaš kada sam poslednji put radila? Pa hoću. Evo, javni oglas da se javi ko želi kompenzaciju sa radnjom. Ne, ne, šalim se, nije sve jedno gde ću da radim, ali moram da promenim ovaj. Ja mislim da sada već ne mogu da idem čast svima koji se bave anti-aging medicinom, ali ja mislim da sada ja moram otići kod nekoga ko je hirurg, zato što mislim da sada postoje neke nove metode aplikovanja tih materijala koji mogu da ti daju lifting efekat, a bez da izgledaš kao da su te izujedale pčele i da bi to išlo i da to mora ići u dublje slojeve. I nekako imam više poverenja u hirurge da oni znaju tačno kako da promaše arteriju, jer da vam kažem, nije to uopšte naivno. S obzirom da se rade više različitih tih zahvata, da li si miksovala doktore ili si išla kod jednog? Pa ne, jedno duže vreme sam išla kod jednog, onda sam malo sam još jedna mi je nešto drugo radila, ali to je ista procedura koju sam radila. I radila sam PRP, to je jako dobra metoda koja je neinvazivna, ne menja oblik lica, ali dobiješ lepšu strukturu. To je ono matična ćelija. Odnosno nisu matične, nego to su faktori rasta koji se izdvoje iz tvoje krvi i trombociti. I onda to kada se centrifugira, ono ti sitnim ubodima, da. To se zvalo vampirski tretman, vampirski pil. I dalje. E, to je lepo. Mislim, i to može malo i da ti podrži ta mesta gde si nekada imao hijaluron. Ajde, molim te, podržim. Ili da se vidi, ili da se ne vidi ništa. Ne može to. E, ali sad kad kaže da se vidi, ne vidi, sad različiti su ti tretmani, ali postoji nešto što nikako ne bi radila? Ili možda nešto čega se plašiš? Da uradiš, a radila bi? Pa znaš šta, plašim se faceliftinga, ali kada dođe na red, to je da ne znaš. Morat ću to da uradim. Plašim se da uradim implantate za grudi, to još uvek ne moram, sve je dobro, ali sam uverena da za 10 godina bih volela da imam to poprsje onako kako je nekada bilo i volela bih da to uradim, ali opet kažem, to je ozbiljna hirurška intervencija i za tako nešto hoću da sačekam
mislim da već sada možeš da ugrađuješ trajne te, da tako kažem, proteze. Jer ja sam razmišljala kad mi se pre 7 godina desilo zapušenje krvnog suda koje se na sreću razrešilo bez ikakvih posljedica, ali u tom momentu ja sam pomislila, čekaj, zamisli sad ja ako imam neki problem sa trombofilijom, što na sreću nemam, ali dok nisam istražila, ja pomislim, zamisli sad da sam uradila silikonske grudi koje treba da promenim za 15 godina, a ja ne smem da se podvrgnem, recimo, iz nekog zdravstvenog razloga, no ti ne znaš da li ćeš da, ne daj Bože, imaš neko oboljenje srca ili nešto drugo, zbog čega je tebi rizik da ideš u opštu anesteziju, takve stvari. Tako da nije to tako naivno, daj da požurim sad da sve to natrpam na sebe, pa koga briga. Mislim, ja sam mišljenja da sve dok si ti prirodno lepa, dok tebe drži priroda i dok se tu pomalo vidi da ti imaš neke godine, tu ne treba ništa dirati. I mislim da je to stav do najvećeg broja žena koje su samouverene. Jer da ti kažem, sve dotle dok ja imam prijatnu spoljašnjost, dok je to sve na svom mestu. Ja ne vidim što bi ja na Boga hulila da sad ja tu u sebe ubacujem neka strana tela. Ako ja mogu svoju zadnjicu da zategnem vežbanjem, pa zašto bi stavljala protezu u zadnjicu? Ako su mi grudi fine, kako treba, što sad, zašto, mislim, vidi, lepo je da imaš još bolje, ali meni to nije sredstvo za rad. Ja mogu da razumem ove žene koje od toga žive. Znači, i onda ovaj, kako da ti kažem, to je njihovo telo i njihovo oružje, ali eto to. To je oružje mozak. Šta kažeš? Što bi rekla jedna naša javna ličnost, moje oružje mozak. Pa ne, najbolje kad ti oružje sve. Jer vidi, ti danas ne možeš da budeš samo pametna. Moraš da imaš i prijatelju spoljašnjost. To je danas must. Nije to više ko nekad, znaš. Nekad je bilo kao, ili sam lepa i glupa, ili sam pametna i ružna. E pa nije tako. Stvarno nije. I ne mora da bude. I kao i frajeri. Ali čekaj, što sam mi samo žene? Žene više vode računa o sebi nego muškarci. Ti, znaš, nekad je bilo u fazonu kao ako intelektualac, onda sigurno nema mišiće, znaš. A sada i intelektualci kapiraju i ovi softverski inženjeri koji po ceo dan sede ispred kompjutera kapiraju da ne može da se pretvori u bezobličnu masu. Rade muškarci što bili su. Mladi muškarci su nabildovani, ali ovi sredovečni, mada i oni su sad počeli, znaš, naučili su lekciju i opet da citiram mog omiljenog pisca Tonija Parsonsa, kad su te teme u pitanju, kao šta je najvažniji muškarca od 50 godina? Pogodite. Muškarac. Od 50 godina? Da. Pa vrati, imam 30. Pa najvažnije mu je da bude fit. A da bude fit? A, dobro, dobro. Verovali ili ne. Tako da to je ta kriza srednjih godina kada oni se lože kao da kupe Ferrari ili da voze motori i da se jako dopadaju klinkama i onda idu, bilduju tamo. I ti kad ih vidiš u teretani, ti sve vreme se pribojevaš šta ako ovaj ono postrada od moždanog udara ili ga strefi srčka, pošto ono trenira kao... A on misli da je u punoj snazi dalje. A on kao da se sprema za olimpijadu, razumeš? I sad ja pozdravljam potrebu da se bude u dobroj formi. Ali, znaš, stvarno, znaš, treba poštovati i ne preterivati. A jel onda priđeš takvom nekom frajeru i kažeš stani malo, brati pažnju na stručne probleme? Iskreno da ti budem, ja sam više fokusirana na ove mlađe koji imaju lepša tela. Kad smo kod mlađih i kod tela, preći ćemo malo i na lice. Mislim, Coko, da me vas dvoje razumete. Apsolutno. Ko bi gledao ovog dedu mojih godina kad ovako... Kao i onu babu, na primjer. Kad ova tela... Kad ova tela promiču, znaš. Apsolutno, zmiska. Nasmeli smo se slatko. Slažemo se u potpunosti. Izvini, samo da se namestim. Samo da se namestim. U jednu potpuno spontanu pozu. Namještaš se. To je tvoj zapravo prirodna poza. To su te poze na Instagramu koje su potpuno spontane. Uopšte vam se ne čini da će neko se ukoči. Ma ne znam tačno, ali ti tačno vidiš da posle tog vremena koje se pozira taj neko kao ono kao... Pa i taj mora da bude fit. U dobro si pozit cijelu emisiju, moram da te pohvalim. A sada bi se osvrnula... Profesionalna deformacija. Čekaj, se vi sećate, ne sećate se, naravno. Ja mogu da ustanem? Naravno, ustanem. Ja sam prva koja je lansirala onu kratku formu, znaš, žena stoji ispred digitalne pozadine i najavljuje nešto. I kasnije je to počelo, posle su to radili i City, sve živo ranije. I RTS je to posle. Ali to, ja sam bila prva žena koja je stajala iza se tako miče neka pozadina i sad ti si morao da nađeš pozu, znaš, koja je ovako malo kao kukovi na stranu, kao ramena napred i kao pričaš tako. I to su se sprdali, nadam se da ovo nije reč za bip, šalili
Dogovorili su se sve u svemu producenti. To kaže pozazvana Dakićizam. Koleginice, ne sviđa mi se da... Ajde, ustani, molim te, ustani da vidim kako mi tebi izgleda. Misliš da ja sam počela vežbama? Pokaži da vidim kako ćeš ti u idući imam i nogu, pa moraš, imaš taj da pokažeš. Tu sa rezu nogu. Čekajte, koleginice, znači... Čekajte, vi, koleginice. Tako, iz boka ga izbaci. Da, boka ga izbaci. Znači, ramena, to bi Boško znao da ti objasni, jer on ipak ima neki... Pa, Dakićizam ili Boški... Tolike ima neki gdje on uče. A moram da kažem da su me onda kasnije oni kopirali svi. Kako mi ide? Dobro si, dobro. Pratim trendu. Čekaj, u trendu. Možda nisam manekinka, ali znači ono, manekinka da budem. Ono, ali kao da jesi. Hashtag. Da, da. Izvolite sada. Jako ste mi ulepšali ovo veče. A sad i dan, zapravo meni je noć ovdje u studiju. Tebi se smrklo mi se. Kad sam ja ustala, tebi je potpuno pomoć. Apsolutno, evo, ja sam već dole. Kad sam pokazala svoje zmijsko telo. Ja vidio sam ja to već kada si ulazila ovdje, da se razumemo. E kad smo kod tela, da priđemo mi na lice u stvari. Šta misliš o ženama sa pegicama? Kakve su ti pegice na licu? Jao, znaš šta, ako ih ima... Ti simpatični? Sada su baš aktualne. Ako ih ima previše, to zaista može ženi da promeni lik. I ti to tek vidiš kada ta žena stavi tečni puder, koliko zapravo njena lepota tek tada dolazi. Međutim, ja mislim da danas se vrlo lako, ja mislim da postoje razne procedure, pretpostavljam laserske, kojima se skidaju pege. Naravno, ako ima malo pe... Međutim, znaš šta, nezgodne su one fleke od sunca. Zato što mnoge žene... Hiperpigmentacija. Hiperpigmentacija. Zbog toga, molim vas, stavljajte zaštitne faktore na moru. I ako koristite retinol, koristite ga noću. Retinol i sunce, nikako. Nikako. No way. Da pogledamo top 3 pegicama. Žene s pegicama. Potpuno zbogljeno. Koji se možete da javim pivo? Čoveč, ovo nam se još nije desilo. Da pogledamo mi top 3 žene s pegicama koje nisu skidale nikako. Popularna pevačica Demi Lovato jedna je od retkih zvezda koja nema problem da objavi selfie bez šminke na Instagramu. I to sve sa pegicama u prvom planu. Iako ih sa ponosom pokazuje, Demi ipak vodi računa da joj pegice ne postanu tamnije nego što jesu, što se sa godinama može desiti. Svako ko se bori sa nekom vrstom hiperpigmentacije i promenom boje kože na licu, povećat će unos vitamina C. Taj recept sledi i Demi Lovato. Pege su i zaštitni znak glumice Julianne Moore. Ona je čak napisala i seriju dečjih knjiga o crvenokosoj pegavoj devojčici, koju svi zadirkuju, a te knjige postale su najprodavanije izdanja na Timesovoj listi. Iako su i bile dostupne sve moguće estetske intervencije, a među njima i one kojima bi uklonila pege, najpoznatija crvenokosa hollywoodska zvezda i dalje ih sa ponosom nosi. Ali joj sada na izgledu zavide milioni žena širom sveta. Za razliku od ove dve pomenute dame, glumica Megan Fox, svoje pege skoro uvek vešto krije šminkom. Postoji tek nekoliko fotografija na kojima se mogu videti ove tačkice na njenom licu. E, pa da, evo vidiš i Julianne Moore, to je jedna ona lepotica koja ima ozbiljne godine i koja uvek izgleda isto. A da ti kažem da ti na zapadu je trend da se žene ne podmlađuju toliko, naročito te glumice i ovaj... Znači, da se ne vidi. Znači, tamo se stvarno ide na to da se ne vidi da si se ti podmlađivala. Naročito te prelepe žene prave šteta kada izmene lični opis. A i ovo što sam tela, komentarisali smo Demi Moore, pošto je to bila glavna tema, kako se ona... Neke žene rade mezoniti. E, to je nešto dobro. Postoje te nazubljene. Pitali ste me čega se plašim. Ja mislim da bi to meni bilo super da uradim te niti. Samo malo da se ta koža zategne, da se postigne taj lifting efekat. Međutim, iskreno da budem, ne usuđujem se zato što stvarno, ipak je to potkožno i invazivno. Mislim da bi to pre faceliftinga trebalo da uradim. A plašiš se kako će to da izgleda? Kako će drugo, da li će mnogo, da li će puno da mi zategne? Ili samog tog tretmana? Pa ne, plašim se postoperativnog toka, plašim se šta ako se to sad mnogo zategne pa ispadne tu nešto ovako ili ne znam i ja kako. Jer to su neke niti... Za sad si dobra se ovako, čekaj, tu će zeseti neku pa se seckaj. I to ti se kači se unutra, razumeš, za kožu. I šrafove u vrat. Za sad ne radi ništa, ništa, ništa. Ne treba ti ništa. Pa da, ja sam rekla, hoću malo da sve se to resorbuje i okej mi je tako kako jeste.
Odlično. Ne diraj ništa. Barem za sad. Čekaj da prođemo sve ove goste pa onda ponovo da te zovemo. Važno je da iznutra dolazi lepota. I to se i osjeća kad si ušla u studio. Eto, hvala. A moramo da te pitamo samo jednu stvar što generalno pitamo sve naše goste u studiju. Bila si na mnogim top listama. Najpoželjnije žene, voditeljke, zgodne, dobre noge. Da li ima neka top lista na kojoj nisi bila, a želela bi da budeš? Pa da ti pravo kažem nešto, nisam ni propratila sve te na kojima sam bila. Nisi stizala. Na kojoj bi želela da budem, a nisam. Tiče se fizičkog izgleda, naravno. Ovo je sada trik pitanje, da ti kažem. Nisam razmišljala o tome. Pa možda najbogatije. Najbogatije žene posle 50. Najmoćnije žene na, u srpskim medijima. Recimo, najmoćnije, to bi bilo lepo sad, kad se sad vraćam na velika vrata kod vas na K1 sa emisijom, da se vratimo na najuticajnije žene u medijima, koje su pored toga i neverovatno seksi. Sve nam se ovo sviđa. Ja sam pitala za fizički izgled, ali kao da si nespremna, ali nema veze. Pite za nas. Može brzo, 1, 2, 3, lima, kada je reč o fizičkom izgledu. Za fizički, pa već viš da sam sve bila i najbolje noge i najzgodnije. Ma da. A to, okej. Evo, najpoželjnija udavača. Dobro, napravit ćemo. Napravit ćemo nešto i za kraj, da si ti plastični hirurg, šta bi ti nama preporučila da uradimo? Pa ja bi vam sve promenila. Šalim se. Ne, super ste. Ali znaš ono što kažu plastični hirurzi kad im uđe klijent, kao ulazi klijentkinja sa ogromnim nosem, znaš, i on kaže, a, dobar dan, vi ste sigurno došli da operišete nos. Ona kao, što vam pada na pamet, hoću da uradim grudi. Ili kao, ne, hoću da skinem mladež. Tako da, iskusni plastični hirurzi nikada ne nagađaju zašto je klijent došao. A kod vas su ništa. Prvo, vi ste mladi, lepi ste i autentični, a glavna stvar je koju svi preporučuju je treba budeš autentičan. Jer zaista prava lepota je u autentičnosti, da si to što jesi, da si, znači, kako da kažem, da se usuđuješ da budeš svoj. Ok, možda nisi zadovoljan ko si sada, ali postani to što želiš da budeš. A što se tiče fizičkog izgleda, pa da, ako ti baš smetaju krivi zube, ispravi zube. Ako ti je veći nos, smanji nos, uradi sve što treba da imaš samopouzdanje. Pecni botoks na neke određene delove. Da, ali budi umeren. Ja kažem, ja sam svašta radila, evo vidite vaši... Svašta, mislim. Ništa to nije... Ali vidiš da vaši... Ono, publika kaže da se to ne vidi toliko. Da, to je kozmetik. Drugo, sa kilažom zaista se dosta toga menja. Znaš. To definitivno. Ja sam sad sebi lepša. Sad ja imam recimo 7 kilograma više, ljudi, nego što sam imala pre 15 godina. Znaš. A već pre 15 sam bila devojka od 30, pa od 20. Nije važno. Nećemo to. Sve o svemu, Snežana, hvala ti puno što si bila naš gost, što si izdvojila vreme da dođeš u našu emisiju. Bila si odličan sagovornik. Što si bila iskrena. Pa da, pa kad razmislim pre 15 godina, ja sam imala 15 godina. Bilo je ovo sve za ovo izdanje Generalke. Vidimo se sledeće nedelje na istom mestu u isto vreme. Vidimo se za 7 dana i spremite se da vidite ko nam je sledeći gost na Vrućoj stolici. Hvala vam.